Srpska košarka ima velike igrače, velike trenere, velike trenutke, ali ima i velike novinare i velike komentatore. Jedan od njih je poslednjih 30 godina prenosio sve što se dešava sa reprezentacijom Srbije i mnoge medalje su prosto nezamislive bez njegovog glasa. Moj gost, Slobodan Šerenac, dobrodošli u emisiju 15 minuta. Hvala. Ja sam našla podatak da ste vi bili na 12 evropskih, 6 svjetskih prvenstava i 3 zadnje olimpijskih igara. Tačno? Pa nisam izbrojao zaista, zato što mislim da sam nešto pominjao, ali mislim da mi je dobra cifra, zato što je pisalo drugačije na Wikipediji, pa ima manje evropskih i manje svjetskih. Ali mislim da je to tačna cifra. Koliko? 12 evropskih? 6 svjetskih i 3 zadnje olimpijskih. Pa dosta. Dosta. Od svih njih, subjektivno, koja vam je omiljena generacija, a objektivno, koja je bila najbolja? Pa mora da bude objektivno, ne mogu objektivno, neobjektivno sam kad su oni u pitanju. Mora da bude vjerojatno najznačajnije ono 95. kad sam i počeo prvi put na zvaničnom velikom takmičenju da komentarišem sa lica mesta. Do tada se radi utakmice pretežno koleđ košarke, NBA ligi i još nekih drugih evropskih liga, ali to je bilo i studija. I prvo veliko takmičenje 94. sam radio svjetsko prvenstvo koje je trebalo da bude kod nas, ali je bilo u Kanadu prebačeno. To sam radio, ali sve to iz studija, iz off studija, takozvanog iz Beograda. I onda je 95. Atina, ta zlatna medalja, povratak posle nekoliko godina naše reprezentacije zbog onih sankcije i tako dalje. Vratili su se na Evropsko, odigrali kvalifikacije pre toga, u stvari to sam radio u Sofiji, u Bugarskoj kvalifikacije, kad smo jedno dobili Bugare i otišli na to Evropsko prvenstvo, to isto sa lice mesta sam radio iz dvorane, jer mislim da je potpuno drugačiji osjećaj kad čovjek radi iz dvorane i kad radi iz neke off sobe koja ima par kvadratnih metara i nije to, imaš slušalice na ušima, to je kao da si u kupatilu i sad, znaš, a drugi osjećaj je da si na bazenu ili na moru. E pa to je to. Znači, kupaš se u kadi i ovamo se kupaš na otvorenom moru, to je taj osjećaj koji ne može da se poredi. Jednostavno, sa utakmicu raditi sa lica mesta je nešto najbolje. I ta generacija 95. nju moram da apostrofiram, mislim da je ujedno ona bila i najbolja. Da, posle smo imali uspešne ekipe, ali to 95. možda i onaj tim iz 2001. koji je bio ipak superioran u odnosu na ostale, mada mislim da tada ostali nisu na evropskom prvenstvu u Turskoj, mislim da ostali tada nisu bili na tom nivou koji su postali kasnije. Ali mi smo imali fantastičnu ekipu, pa i ona 2002. kad smo osvojili zlato u Indianapolisu, ona je bila sjajna ekipa ipak. Ali 95. to, Đorđević, Danilović, Divac, Bodiroga već ušao, mislim da je Paspalj bio tu. Paspalj, jesu. Mislim da je to najbolja generacija koju smo imali u košarci ikada do sada. Imamo i ove dobre posle, da ne umanjujem zaista kvalitet i snagu svih ovih košarkaša koji i sada igraju, igrali su i pred 10 godina. Ali mislim da je ta 95. najbolja generacija i to šampionat koga ću se sećati sigurno najviše jer sam tad počeo, tad sam izašao na tu veliku scenu. Ali niste mi rekli koja vam je najdraža generacija? Najdraža generacija, pa ne mogu, znaš kako kad pitaš umetnike za pesme, koja vam pesma, ili kad pitaš književnike za knjigu ili nešto, kažu se svi kao deca. Tako su i ovi, mislim, znaš, uvijek sam imao neke pojedince koje sam onako malo više simpatisao ili voleo od ostalih, ali u principu neka bude ta 95. eto, ta generacija neka bude najdraža, mada kažem ti, ne mogu da ih delim. I ono za početak, da veliki novinar ne misle da si na visinu ili generalno na posao. Oba, da tako kažemo. Onda visok. Sa aktualnom generacijom radili ste ovu emisiju Susret svjetskom prvenstvu prošle godine. Iz perspektive gledalca, to je bio idealan posao. To mi se dopalo najviše sad u posljednje vreme. To je, da ste mogli da birate gdje ćete od svih tih mesta koje ste posjetili, gdje ćete da ostanete, šta biste izabrali? Ko ima najkošarkašku atmosferu, gdje je najbolja organizacija? Pa najbolja atmosfera je dole u Turskoj bila na svim tim snimanjima i tako dalje, to je utakmica Fenerbahča na kojoj smo bili. Opet, ipak, meni bolje od toga je utakmica u dvorani Sacramento Kingsa. Ipak mi je to kad smo gledali Kingse, i Bogdana i Bjelicu i tako dalje. I tu je onako atmosfera nekako drugačija uopšte od evropske košarke. Svaki time out je popunjen nečim, oni imaju čak i neke socijalne događaje i neke nagrade dele, i imaju cheerleadersice, i imaju neka atraktivna zakucavanja. Svaki time out, svaki prekid je popunjen za publiku. Što mi je interesantno bilo, do Los Angelesu se ništa nije dešavalo.
svi smo gledali LeBron Jamesa i na klupi i na terenu i u LA-u su imali samo popunjen program u poluvremenu, pre toga ni jedan timeout, ništa, ni jedan prekid, ništa ne dešava. Idu neke reklame na onim velikim videobolovima i tako dalje. Izdvojio bih ipak da bi ja u celoj toj priči najviše volao da budem ipak u LA-u. Neverovatan grad, dobar grad, nije kao New York i tako dalje, ali je odličan. I tu bi ja to tako ostavio, mada bi bio u Sacramento odvranje, to mi je lepše. Dobro, dakle, Sacramento ili Los Angeles? Mogu ti izabrati San Diego ili San Francisco, neka bude LA, ajde. Sada nas očekuje kvalifikacije za olimpijske igre nove, mnogo je promjena u reprezentaciji, a mnogo pažnje je privukla izjava Kokoškova da o Kaminsku. Koji je vaš stav o dovođenju stranaca u reprezentaciju i da li mislite da je to možda neka stvar ponosa što smo jedna od dve evropske selekcije koja nikad nije imala strance u svojim redovima? Pa mislim da tako treba da ostane. Jednostavno, ne vidim tu varijantu da strani igrači dobiju državljanstvo i da igraju za reprezentacije drugih zemalja. Oni će to prihvatiti vjerojatno u svojoj reprezentaciji, nikada ne bi stigli dotle. Meni je to smešno, jednostavno. Ne razmišljam o tome nikako. Ta izjava oko Kaminskog nije dobro preneta, podjedan. Znači, čovjek je govorio da svako ko ima veze sa Srbijom, svako ko igra za Srbiju, svako ko želi da igra za Srbiju, može da igra za Srbiju. Nije apostrofirani Kaminskog i tako dalje, koji ima neke korene i ostalo. Ako mi moramo tražimo da prebrojamo krvna zrnca nekim stranim igračima, to je onda besmisleno. Nemam ništa protiv toga ni da stranci zaigraju ako je takva situacija. Ali mi onda treba se zapitamo zašto smo dotle došli da stranog igrača stavljamo u reprezentaciju da nemamo naš. To se onda odnosi na velike klubove koji ne paze na male klubove, na male sredine, na mnoge gradove koji ne paze lokalne samouprave svoje klubove, jer jednostavno ne možete dovoditi u naše najveće klubove po 8-9 stranaca. Super je to, to možda daje neki rezultat, ali to je trenutno, to je dok imate novca. Kad zafali financija, nećete imati takav tim. Imate po 8-9 stranaca, nemate ni jednog do dva naše igrača koji bi trebali se razvijaju kroz te klubove. Uvijek su se kroz naše najveće klubove razvijali naši najbolji igrači. E sad, kad nemate takve igrače, nego ste prinuđeni, momci koji bi u Srbiji trebali da igraju za neki fin novac, igraju, na primjer, u Albaniji, igraju u Rumuniji, igraju tamo gde imaju više novca. To mora se promeniti, jer mi ćemo jednog dana doći do toga da ćemo stvarno uzeti stranca u reprezentaciju, zašto nećemo imati svoje igrače. Jer dovodimo posle 10 stranaca u ekipe, dovodimo po 3-4 ove manje. A ima ih sa srpskim pasošima? Pa nema to veze sada. On je meni stranac, možda ima koliko hoće pasoša. Znaš, nema da je rođen tamo, ali nije našeg porekla, jednostavno, nema to. Ne gledam ja njega ništa drugačije, ništa da je manje kvalitetan zbog toga što ima naš pasoš od stranac ili što je stranac. Ne, ti strani košarkaši očigledno imaju prednost na našim igračima, donose ti kvalitet, to je trenutno. Za 10 godina nećeš imati odakle da dovedeš novog mladog igrača, jer nisi stvarao, a klubovi su ostali zanemareni manji koji treba da ti daju nekog novog Teodosića, nekog novog Bogdanovića i tako dalje. Danas se otvaraju te škole košarke koje samo postoje većina njih zato da bi igrali oni koji imaju da plate, a da bi neki treneri uzeli sebi neki novac. Jesi doveden dotle da moraš da otvoriš školu košarke, da imaš 30 klinaca, da imaš njihove članarine, da bi mogao da opstaneš nekako, da bi mogao da radiš. Da učiš klince to što... E, kad bi učio sad i njih na pravi način, to bi onda bio dobar pogodak. Ali ako ti samo to radiš zarad toga da imaš neku finansijsku sigurnost ili da imaš neki priliv novca, to onda nije najbolja varijanta. Bojim se za našu košarku, to sam rekao i prije 10 godina, i mislim da kada ova generacija sad ode, imat ćemo, samo pogledajte, neka nađu svi gledalci vaši na YouTube-u, na ovome Google-u, učinak mladih selekcija naših ove godine. Biće im mnogo jasnije. Pomenuli ste malo pre prebrojavanje krvnih zrnaca, neizostavno što se toga tiče, Luka Dončić. To sam ja radio prvi, dali šale, ali okej, reci. Kažite mi, dakle, nismo uspeli da ga privolimo da nastupa za reprezentaciju Srbije. Vlade Divac je propustio da ga angažuje na draftu za Sacramento. Kome bi po vašem mišljenju Dončić najviše pomogao? Divcu, Sacramentu ili reprezentaciji? S obzirom na to da se piše po Americi da će Divac zbog tog propusta možda izgubiti posao. Pa, ja prvi sam onaj, priznajem grešku, ja sam među onima koji nije verovao da Luka Dončić može da odigra ovako kako igra i da uradi to što je radio. Mislio sam da neće imati prostora toliko u NBA i neće imati mjesta, međutim tu moraš imati mnogo sreće. Moraš imati kockice da ti se sklope, da imaš mnogo sreće i dođeš u takvu ekipu koja će tako da ti strpi, koja će da ti stavi na to mjesto i dopusti da radiš to što radiš.
To se sve sklopilo, ono ide fantastično. Ne znam da li bi više doprinjeno Sacramentu, potpuno je to drugačija priča kad odeš u Utah, Sacramento, u Chicago. Zavisi od igrača, zavisi od toga koliko šanse daju mladim igračima, zavisi i kakav si ti kvalitet, kakav si ti košarkaš. I onda tu moraju stvari da se sklope. I to je teško pitanje odgovoriti da li bi više doprinjeno tamo ili našoj reprezentaciji. Mislim da bi Luka Dončić igrao na ovakvom nivou bilo gde da igra. Tako da siguran sam da bi vjerojatno bio dobar i u Sacramentu, ali bi možda bio bolji kod nas. Jer jednostavno kad igraš za reprezentaciju, to je druga priča potpuno. Međutim, vidim da i naši igrači koji su u NBA-u imaju neki problem. Dešava se problem, drugačiji su od onoga kakvi su bili pre par godina. Jednostavno ne shvataju tu utakmicu svako da moraš da dobiješ. Nego imaju tu neku rezervu kao ok, danas smo izgubili, sutra je nova utakmica, navikli su u NBA, igraš 80 i koliko utakmica i onda smo navikli, ja danas sam dobio, sutra sam izgubio i tako dalje. Bjelica mi je pričao da se nervira opasno sve vreme tamo i dalje, ne može to jednostavno da prevaziđe, on se nervira kada gubi njegov tim. Jel, ako to je opasno, ako se tu pustiš, onda upadaš u neku letargiju i to je potpuno, on bi volio da, ja mislim da se vrati jednog dana u evropsku košarku i to što pre, i da dobije te utakmice, naboja to da igraš, da imaš publiku, da osjetiš ti, da te oni nose, da moraš da dobiješ, znaš, da slaviš pobedu, tuguješ kada je poraz. U Americi ne, to izgubiš u NBA-u, kao izgubili smo utakmicu, ajde, šta ćemo da jedemo. Dobijem utakmicu, kao je, bravo, bacik pet i kao jedemo, šta ćemo da jedemo. Tako da... Šta vi mislite, kada će Bjelica se vrati u evropsku košarku? Ne znam, ali sam upravo ovo što ste pominjali, ovo oko emisije pre svetskom prvenstvu, tamo u intervju on kaže da bi voleo da se vrati u evropsku košarku. Mada mislim da je tamo novac ogroman i ono što su svi naši igrači rekli kao zaključak iz Amerike, kad sam s njima razgovarao, kaže da je tamo dolar je zakon. Znači, svi na kraju dana, od prosjeka do Rockefellera, broje koliko su zaradili tog dana. Jednostavno, sve se gleda. Pardon, sve se gleda kroz novac i to je najbitnije. E, sad malo da se vratimo na vašu karijeru. To je davno. 20. januar 1990. Da. Jel? Da, sam stupio u redakciju Trećeg kanala. Od koga ste učili posao? Ko vam je tu bio uzor? Da li ste zadržali strast prema košarci za sve to vreme i koliko se ona izmenila u stvari? U domaćih komentatora ja nisam mnogo voleo ove starije kolege. Mislim, voleo, nisam, mislio sam da ne znaju mnogo o sportu kom pričaju. Zaista tako. Boris Mutić iz TV Zagreba mi je svojevremeno onako bio dobar za slušanje, ali smatrao sam da ni oni ne znaju mnogo. Ja sam generalno prvo počeo košarku, ovaj što sam gledao kod nas i slušao kod nas, nego sam dosta rano na satelitu to počeo da gledam. I da gledam prenose nekadašnjeg Screen Sporta i tako dalje, nekih američkih televizija i da se dokopavam neke kasete za NBA i za video i tako dalje, za video rekorder koji je nekad postojao. I onda odatle sam ja otprilike onako slušao šta oni pričaju i kako rade, ali uglavnom, kažem, od tih stranaca sam učio domaće komentatore, nešto nisam pretrenano voleo, mislio sam da ne znaju mnogo. Nisam ja sad tu napravio neku novu istoriju i ne znam šta, okrenuo novu stranicu, nije televizija krenula od mene, to da se ne lažemo, to vi danas isto mlađi ne kapiraju. Televizija ne kreće njih, sve to što su radili, sve to već neko radio. Tako da, znaš, svi smo, kad smo klinci najvažniji na svetu i kad te prepoznaju piljeri, poredi u prodavnici nekoj, ti imaš 2,80 m i skačeš do neba, ali nije to suština. Suština je da istrajaš u poslu, da budeš objektivan, da budeš dobar, da se trudiš, radiš onako kako misliš da treba, a da to opet bude na nekom pravom putu publike. Da ostaneš upečatljiv po nečemu, a sad šta ćeš da uradiš ako si, ne znam, ako si lep, pamtit ćete po tome, ako si pametan u sto, to je još bolje. Ako si šarmantan kao kamen za pritiskanje kupusa u kaci nekoj, onda nećeš najbolje proći. Tako da, znaš, nekog šlifa i nekog šarma tu mora da ima. Mora taj čovjek s televizije, taj komentator da ima nešto u sebi, neku žicu. Ne možeš samo da nabrajaš igrača i da govoriš cifre sa statistike, to je, znaš, to je bez veze. To može svako. Vi ste ostali objektivni, nikad niste rekli, nikad niste bili klupski obojeni. A kažite mi, u koji dresovi su vam lepši, Paoka ili Atletico Madrida? Paoka ili Atletico Madrida? Spočitavali su mi da navijam i za jedne i za druge. Ne bunim se, nema problema, neko ostane tako. Znam sve šta su radili i šta rade, Zvezda i Partizan, tako da ne mogu da navijam za njih. Paok ili Atletico Madrid? Paok su
crno-beli, Atletico Madrid opet si izabrala, ali imaju i plavu nijansu, nije ti dobro, ti je trik pitanje, ali na primjer da mi se, da kažem da mi se ovaj, dopadi u dresu i nekada Hemofarma, sada Megge, to su neke tako boje koje su lepše od ovih koje si nabrojala, ali mislim da su ovaj, ove u reprezentaciji najbolje, da će budu plavi, beli ili crveni, to je velika, to je drama bila za dresove, zašto su sad onako tege, zašto nisu crveni, zašto nisu beli, zašto nisu, ne znam, zeleni. Bili su plavi, vratili su se, ja sam čitala dosta pozitivnih komentara vezano za povratak na plavi. Pa, mislim, to je toliko nebitno u čemu će da igraju, ja kažem neke igraju kupaćim gaćama, to bi žene najviše volele, ali nek pobede, šta me briga u čemu će igraju, neke igraju u skafanderu. Ti znaš ono kao, zašto plavi, zašto crveni, ljudi, šta vam je? Da idemo malo do domaće lige. Pominjali smo je malo pre. ABA je definitivno izgubila jednog predstavnika u Euroligi. Kolike su šanse? Mislim, pre svega, šta mislite da je razlog tome nesloga na relaciji Partizan-Crvena zvezda? Ili možda zato što Euroliga postaje neko zatvoreno takmičenje predodređeno za bogataše? Pod prilike to drugo više. Nismo interesantno tržište. Mi se u ovoj Euroligi držimo zato što i nema drugih kvalitetnih i zato što imamo neko iskustvo s tom Euroligom koje vuče dugu godinu nazad. I zato što imamo kvalitet, imali smo kvalitet još veći nego ovaj, zato smo tu. Oni danas da imaju jedan novi tim u Parizu, jedan novi u Londonu, oni bi zatvorili nama prilazi VTB ligi iz prve. Finansije su u pitanju, mi nismo interesantno tržište. Mi ne možemo, kod nas ne mogu da se kupe tolika autorska TV prava da bi ti zadovoljio Euroligu. Kod tebe prava neka koštaju po sezoni 500-600 hiljada evra ili milion, u nekoj Nemačkoj i u nekoj Španiji koštaju 10 miliona. A Euroliga uzima procenat od svakog TV ugovora. Financije, marketing, gledalište, publika, kupovna moć, karta koliko košta kod nas, u Beogradskoj je najniji karta koliko košta u Barceloni ili u Parizu, ogromna razlika. Tako da Euroliga gleda to kroz financije, gleda to da ima kvalitet, ali da opet tu bude i novac koji će oni na kraju podeliti i klubovima, da to ne zaboravimo, jer Euroliga je generalno u vlasništvu klubova. Tako da to se vrti oko toga i tu, ja sam rekao, godinama već neće kvalitet više voditi računa, neće kvalitet biti prva stvar, već financije i normalno, i govorio sam i da ćemo izgubiti ne dva, koliko smo imali nekada mesta u Euroligi mogli da imamo, nego i ovo jedno. Što se Srbije tiče, mene ne interesuje Slovenija, ne interesuje me Hrvatska, jer ja mislim da ABA ligom su najviše profitirali hrvatski slovenački timovi, a ne naši. Neko mi reče pre neki dan, evo na kupu u Koraću, u Nišu, Zvezda dobila 40 razlike. Ja kažem, pa da, dešava se da je Barcelona u Španiji u prvoj ligi dobije neku 40 razlike. Sljedeće godine neće ga dobiti 40 razlike, nego manje i tako dalje. Dešava se to drugim ligama u Evropi da se dobija protivnik u ligi 40 razlike. Nije to ništa strašno. Sve se to vremenom ispravlja i vremenom napreduje ekipe i tako dalje. Spakujte jednu za poneti i Koštunica Raduljica, to su vaše izjave koje se najviše pamte. A je li imate vi neku izjavu koja je vama možda favorita, da nije prošla tako zapaženo u narodu? Da. Pa ima interesantan fazon, ja sam se smijao tome uvek. Ima dve, mogu dve da kažem. A obe su i ženske košarke, to je vrlo interesantno. Ono kad sam se napravio glupom na kraju utakmice protiv Australije na olimpijskim igrama 2016. u Riju, kad sam rekao da su naše košarkašice tako dale koš i da su pobedile Australiju u 88. u Seulu, ušlo finale protiv Amerikanke, rekao, ne mogu sad setim ko beše dao taj koš. Naravno, moja supruga dala taj koš tada, supruga postala kasnije, da ne bude da smo u braku od 88. Ali ona je dala koš, naravno da ja znam ko je i tu sam sad napravio što, čekam par sekundi. Pa onda nastavim, da, setio sam se kao Anđelija Rabutina, nisam neko Šrenac, naravno. I onda ljudi su, eto, reagovali na to, ali ne znam koliko su slušali, ali bilo je dosta komentara. Bilo je dosta komentara, izvinjavam se što je prekidam, na Twitteru, povodom toga. I to su ljudi prilično burno reagovali, nisam sigurna da su baš svi shvatili da je to bila šala. Kako ćeš kući šareni kad ne znaš to, gde ćeš spavati, šta kupuješ u Riju, da se iskupiš kod žene i tako dalje. Nisu mnogi ukrepili da je to bio štos. A i drugu zavrzlamu sam napravio na jednoj utakmici, ja mislim, belgijske reprezentacije, centar Belgije, dalje MSM-om koja je bila, nije ni bitno. Ona igra u Americi, tamo i najviše živi u toku godine, igra u WNBA i ima svoju partnerku, ima suprugu s kojom je u braku, u zajednici. I njih dve su išle na veštačku oplodnju i dobile su dva sina,
dvoje dece, da li dečak, devojčica ili dva dečaka, nije bitno, u roku od mesec dana. Jedna se porodila, primjer, u septembru, druga u oktobru. Ja sam sad pun sebe sad izjavio, tako, ova sad igra, tu slobodno bacanje, dobro. Prošle, pre neko dve godine, postala je u roku od mesec dana dva puta majka. I začutim, i nastavim utakmicu. To telefon, to Twitter, to ove društvene mreže, pršti sve ljudi, šta je ovo me ovaj poludeo, kako može bude dva puta majka za ovaj dva meseca. I naravno, ja sačekam da prođe dosta vremena i u drugom poluvremenu ona opet nešto na liniji slobodno bacanje. Ja kažem je da, samo da objasnim, ona živi sa svojom partnerkom koja se zove tako i tako, sa svojom suprugom u Americi, išle su na veštačku oplodnju i obe su u roku od mesec dana porodile. Jedna rekao oktobar, druga novembar, tako da imaju dva sina i ona je dva puta postala majka u tom momentu. Eto, tako da to su mi neke dve moje eto, ove stvari. Pa to je to što ti moraš da saopštiš nekako. Znaš, na primjer, eto da pomenem sad, u poslednje vreme je bilo Lerma, neki od futbalera, Višković, kolega sa sport kluba, radi utakmicu i ovo je promašao neku 100% šansu. I on kaže, e, Lerma, baš si Lerma. Jer se Maler kaže na šatročkom Lerma. To neko mora da ima. Meni je najdraže da sam dobio Mr. Lapsus. Međutim, nisam. Ukrao mi te godine za Kuštunicu i da Duljicu te Geltija mi ukrao taj Lapsus, tad se i delio još poslednje godine, posle više nije. Ovo, tako da sam tu zbog tog Kuštunice na Duljici, ja sam mislio ću ja dobiti tu nagradu, jer to je nagrada publike, znaš, to ne možeš da izbjegneš. Taj lapsus ne možeš da zakopaš, ne treba ga da zakopaš, jednostavno. To je deo posla i deo mene i ljudi će se toga najviše sećati. Nažalost, neće se sećati kako sam komentario sa utakmicu Amerike, Argentine, na primjer iz 2002. koji je meni jedan od najdražih komentara koje sam radio. Toga se neće sećati, ali će se sećati i Kuštunica na Duljica i tako će jedno zaponiti, Teodosić ima tamo nešto se muče za njega po podu i tako dalje. Tako da to neko ostane tako, ne smetam i to je deo posla. Ova emisija se snima pre finala Kupa Koraća, emitovaće se posle i da vidimo kakav je Šarenac, kako predviđa. Ako pobedi Zvezda, zašto će pobediti? Ako pobedi Partizan, zašto će pobediti? Ne mogu da promašim mnogo, imam 50-50% šanse. Tako ali da, razlog? Razlog, da. Razlog, ima nekoliko razloga. I ostaću pri tome da ne znam ko će pobediti, da će biti tvrda utakmica. Zvezda nije zaslužila da pobedi Megu. Mega izgubila utakmicu. Partizan opet se provukao protiv borca, a onda odigrao protiv FNP onako jednu tvrdu utakmicu gde se bolje snašao u tom sudijskom kriterijumu koji se desio. Partizan ima problem sa spoljnom linijom, nema dovoljno igrača sa spoljnom linijom. Videli smo da Trinkieri 2-3 puta je odigrao sa visokom petorkom i sa četvoricom visokih maltene u jednom momentu. Birčević na trojici i tako dalje. To nisu dobre rešenje za Partizan. Tu će imati problema opasnih ako Zvezda napadne tu spoljnu liniju Partizana. Opet, mislim da Zvezda sa Štimcem i sa Ođom ima kvalitet pod košem, ali da je Partizan tu za nijansu bolji. Ima odlične fizikalce, evo to tako nazvao, pod košem. I Tomas je tu sjajan, odlično radi u odbrani mnoge stvari. Tu je Novica Vrčković koji je veliki pokretač Partizana na takvim utakmicama na derbijima. Nadam se da će biti dobra publika, da će biti dobro, fair i korektno navijenje. Ne znam ko ima veću šansu. Mislim da, kažem ti, Zvezda se provukla i možda je ta kuglica malo više na njihovoj strani. Baš zbog te Partizanove spoljne linije. Billy Baron, Panter, mogu da ubace Lorenzo Brown, ne znam da li će igrati, vidjet ćemo, bila neka povreda, pa sad ne znam da li će biti, ali ova dvojica mogu da ubace po 7-8 trojki komodno, ako ih se dobro ne čuva na spoljnim linijama. Gist igra sjajno, međutim, Partizan ima dobre Amerikance, pre svega pod košem u dvojicu i vidjet ćemo, Zagorac, mislim da bi mogao ključni igrač da bude ne Zagorac, već Jaramaz. On bi mogao da bude ključ za Partizan, ako tako ulica malo prevagne na stranu Partizana. Mislim da i Partizan ima šanse i volio bi da bude neizvesna utakmica do kraja, pa neka pobedi ko je bolji. Kažem, možda Zvezda zbog toga što je samo imala tu srećnu pobedu protiv Mege, imali su više vremena za odmor, a Partizan se prilično namučio i izduvao protiv FNP-a. Nezgodno igra se dan za dan, samo možda to može da bude neki tas na vagi koji će da prevali tu scenu. I još jedno pitanje za kraj. Vi ste sportski komentator, vodite Šarenicu, što je bilo potpuno neočekivano. Šta je sledeće? Nije možda sasvim prirodno da zamenite Jovana Mimetovića? Nije. Ne Beovizija, nego Eurovizija je sledeća. I onda vesti na CNN-u. To planiram da radim. Nije to sledeće.
ja i dalje sam ostao u košarci, komentarićem naše reprezentacije, sve utakmice koje imamo. Voleo bih da imam mnogo više i klubova i reprezentacija da mogu da radim na RTS-u. Nemamo, nažalost, ali to je trend koji ljudi ne razumeju. To je trend koji je nazad 20-30 godina u Evropi, s kojim sam se ja sretao kada sam i privatno i poslovno bio na polju, da tamo jednostavno kablovski operateri i druge neke privatne televizije kupuju ta prvenstva, imaju više novca, bolji su, atraktivniji su nekim stvarima, bolje rade pri kupovini, pri organizaciji i tako dalje, i oni jednostavno imaju te šampionate. Retko gde vi neko nacionalna prvenstva možete gledati na nacionalnoj televiziji. Retko gde, mislim na fudbal, na košarku i tako dalje. A tu ostaje reprezentacija. Međutim, i reprezentacija od pre nekog godinu, ne reprezentacija nego vodiče ste svetske federacije, da li FIFA, UEFA i tako dalje, već su krenuli da rade i da zmišljaju o tome da daju pravo kupovine i kablovskim operaterima, odnosno kablovskim kanalima i nekim privatnim televizijama. Zašto? Novac je u pitanju. Hvala vam mnogo na gostovanju. Ljubičan, hvala. Ovo je bila emisija 15 minuta. Moje ime je Milica Jovanović.